Dobro večer, dobrodošli u 360 stepeni. Šta su pokazali međustranački pregovori uz posredovanje Evropskog parlamenta koji su juče i danas održani u Beogradu? Ko je dužan da stvori fer uslove i atmosferu slobodnih izbora? Jesu li to strani posrednici, da li je to vlast ili opozicija ili svi oni zajedno? Da li je uopšte moguć bilo kakav dogovor o izbornim uslovima između vlasti i opozicije? Ko je prihvatljiv posrednik u razgovorima za Savez za Srbiju koji ne dolazi na ove pregovore? Ima li šanse da se opozicione stranke ujedine oko ideje bojkota predstojećih izbora na proleće? To su teme o kojima večeras razgovaram. Za 360 stepeni večeras govore predsednik Narodne stranke Vuk Jeremić i predsednik Nove stranke Zoran Živković. Dobroveče i hvala vam što ste večeras ovde. Vi ste, gospodine Živković, učestvovali juče i danas na pregovorima koji su organizovani u Skupštini Srbije uz posredstvo Evropskog parlamenta. Je li ima to sve smisla? Je li ima nekog efekta? Ako se bavite politikom, ako imate dobre namere i ako se zalažete za prave ciljeve, onda morate da budete spremni i na situacije kad je nešto sa malo smisla ili sa malo više smisla, kad je nešto neprijatno, ali morate da prođete kroz to. Mislim da je dobro što je došlo do ovih razgovora. Da sam sad u kampanji i da volim da se bavim demagogijom, ja bih rekao pobeda naša, jer smo naterali režim da dovede OEBS-a, a mi smo tražili Evropski parlament i sve te institucije, da se stavi na dnevni red ono što mi zameramo, a to su birački spiskovi, to je finansiranje kampanje, učešće funkcionera u kampanji, zloupotreba infrastrukture državne u kampanji, mediji kao najveći problem. Sve je to stavljeno na dnevni red. Samim tim što je stavljeno i što je ukazano, i to piše i u izveštajima i u tom rezimeu koji je dat posle toga, da tu postoje problemi. To znači režim Aleksandra Vučića je priznao javno da postoje problemi u svim tim oblastima i sa te strane ja sam zadovoljan. Naravno da je ovo tek početak puta, da mi imamo još dva sastanka, jedan bi trebalo da bude sredinom novembra, drugi vjerojatno krajem novembra, i to je prilika da se izborimo za početak nekih, za mali napredak u borbi za izborne uslove, da nastavimo tu borbu dalje i onda ćemo da vidimo da li su ti napreci ostvareni dovoljno ili ne, da li su stvoreni minimalni uslovi da se borimo protiv režima na sledećim izborima, i što se tiče Nove stranke, mi ćemo onda, kad se završi ceo ovaj proces, doneti odluku da li izlazimo na te izbore ili ne. Uvek postoji ta mogućnost da se oni bojkotuju, ali u karakteru ljudi koji su u Novoj stranci i u našoj politici je borba onako važnija stvar nego bojkot, i bojkot ne vidimo kao cilj. Možda može da bude sredstvo, ali onda da vidimo šta je cilj tog istog sredstva. Gospodine Jeremić, Saveza za Srbiju nema na ovim pregovorima, i to je pitanje koje novinari postavljaju svim učesnicima na ovim pregovorima. Imaju li oni smisla, kao što sam pitao gospodina Živkovića, ako tamo nema Saveza za Srbiju? I zašto vas nema tamo? Zašto ne razgovarate o izbornim uslovima na koje se žalite? Znate kako, ja mislim da ti razgovori ne bi imali puno smisla ni da je Savez za Srbiju tamo. Prosto, isteklo je vreme u kome je moglo biti nešto napravljeno, odnosno neki dogovor mogao biti napravljen oko toga kako bi trebalo da izgledaju okolnosti pod kojima bi mogli da se u Srbiji održe fer i pošteni izbori. Naša pozicija je od samog početka, kad kažem početka, bilo je onih pokušaja na Fakultetu političkih nauka i drugih nekih pokušaja posredovanja i medijacije. Mi smo rekli 9 meseci je neophodan period koji bi trebalo da traje od uspostavljanja fer i poštenih izbornih uslova do održavanja izbora. I sad, s obzirom da je to vreme isteklo i da se i dalje govori o održavanju izbora na proleće, a do tada je ostalo... Pa to je po zakonu i ustavu, bi oni morali tada da budu održavani. Jeste, a pošto je ostalo samo 6 meseci do tada, nema više nikakvog smisla, po meni, razgovarati o tim izborima na proleće, i mi zapravo nemamo više šta da razgovaramo sa režimom na temu izbora koji bi se održali. Kako će se onda popraviti izborni uslovi? Ko će popraviti izborne uslove u Srbiji ako vas i Saveza za Srbiju uopšte u pregovorima ne? Dakle, mi nemamo više šta da razgovaramo o održavanju izbora na proleće.
Mi možemo da razgovaramo o fer i poštenim izbornim uslovima koji bi se jednom uspostavili i trajali 9 meseci. Sa režimom, niti sa bilo kim drugim, na temu izbora na proleće više nema smisla razgovarati. Dok god režim planira održavanje izbora na proleće, a to je očigledan slučaj, dotle sa nama ne moraju da se trude, da pokušavaju da nas u te razgovore dovedu. Mi smo se opredelili za put koji se možda dopada ili ne dopada drugima, međunarodnoj zajednici takođe. Mi ćemo bojkotovati ove izbore, tu odluku nećemo promeniti i ne želimo sada da šaljemo zbunjujuće poruke narodu. Odlučili smo se za bojkot, ali opet sad nešto pregovaramo, razgovaramo, ostavljamo mogućnost. Ne, mi ne ostavljamo nikakvu mogućnost da učestvujemo na izborima na proleće. Dobro, niste bili na ovim pregovorima, ali je danas taj sastanak protekao nekako ispod radara, da to tako nazovemo, sastanak predstavnika opozicije gde su bili ljudi iz Saveza za Srbiju sa ljudima iz misije OEPS-a. Bio je tu generalni sekretar OEPS-a, on je dolazio u posetu u Beogradu, imali smo jedan sastanak. Ste tamo razgovarali o izborima? Razgovarali smo o ukupnoj situaciji u Srbiji i u regionu. Izbori nisu bili jedina tema. To je bila poseta generalnog sekretara jedne važne organizacije koje smo pre nekoliko godina čak i predsedavali, a to nije bio sastanak na kome je mogao biti postignut bilo kakav napredak. OEPS vam ne može obezbediti fer i poštene uslove. OEPS je tu da nadgleda nešto i da posle toga napiše izveštaj kako je to izgledalo. Ali ne može OEPS da vam se izbori za fer i poštene uslove. Vi se morate izboriti za fer i poštene uslove i svako to čini na svoj način. Kako će se izboriti opozicija, gospodin Živković, za fer izbore ako Saveza za Srbiju nema u pregovorima? Evo, gospodin Jeremić kaže da ja se... Ja se potpuno slažem da mi moramo sami da se izborimo za izborne uslove. Makar za minimum izbornih uslova koji može da nam donese pobedu onako kako smo obneli, to mi je starije malo. 96. godine nad Miloševićevom vlašću u 24 ili 5 gradova u Srbiji i 2000. godine totalnu pobedu praktično na svim nivoima. Tad smo 2000. godine, čak nas je svet ubeđivo da bojkotujemo izbore, jer navodno nećemo moći da ga uhvatimo u izborne krađe kao što smo to uspjeli 96. godine. Nisu nam ništa pomogli tad, ni politički, ni finansijski, ni na bilo koji drugi način. 2000. Javno su govorili bojkotujte i tad su ubedili Đukanovića da on bojkotuje izbore u Crnoj Gori. I mi smo pobedili i očuvali tu izbornu pobedu onim što se zove 5. oktobar. Ja ne vidim kako, i to sam pričao, mi smo bili u komunikaciji i stranke Saveza za Srbiju i ove druge stranke koje su potpisnici sporazuma sa narodom do skora. Zadnjih mesec dana nema poziva, nema tih razgovora, ok. Ja sam stalno pitao, ok, mislite bojkot, šta radimo sutra dan? Kako možemo da pobedimo bojkotom? Kako se meri uspeh bojkota? Kako, šta ako on ne promeni ništa, taj Vučić, ni posle izbora marta sledeće ili na proleće sledeće godine, da li bojkotujemo i izbore 2013, 2023, 2022? Da li bojkotujemo sve izbore dok on nešto ne promeni? Ja sam siguran da je on oduševljen time. Priča o legitimitetu je jako interesantna, ali potpuno netačna. Legitimitet jednoj vlasti daju velike sile. Čitaj Brisel i Vašington u ovom slučaju, možda malo Moskva. I oni nas teraju da idemo na izbore. I jedni i drugi. Oni to ne razumeju. Zašto nema razumevanja za bojkot? Zato što bojkot u istoriji nikada nije doveo do toga da se promeni autoritarna vlast. Niti bilo koja druga. Nema nijednog primjera. Politički savjet nove stranke se bavio time 15 dana, 150 naučnih radova, članaka, ne znam čega je istraženo u 50 zadnjih godina. Nijedan primjer. Zato što je to naprosto nemoguće. Ja mislim da je bolje, evo poziva bi kolegu Jeremića i sve druge iz opozicije, ajde još jednom razmislite, ajde da stegnemo, da prikupimo malo više hrabrosti, malo više odlučnosti, ima i iskustva da se nađe, ima i mladosti sa druge strane, ajde da uradimo ono što smo Miloševiću radili pod istim ili gorim uslovima 96. godine, a to je jedan težak šamar koji je doveo do toga da 2000. godine da bude nokautiran. Ja mislim da to možemo da uradimo sada ponovo.
A ili vi verujete, gospodine Jeremiću, da je to moguće? I da li ste uopšte spremni da još jednom razmislite o... Ja mislim da su to dva voza koje su već krenule. Jedan voz ka izlasku na izbore, drugi voz ka bojkotu izbora i sad postoje oni koji se još uvijek nisu opredelili, ali na kraju će završiti... Jedino što odlučuje u vašoj odluci taj vremenski period od 9 meseci. Evo, jedan od članova Saveza za Srbiju, hoću, naravno, samo hoću da vas pitam, nešto se događa, evo, nešto je počelo da se događa. Da li to, nakon što ste vi rekli da ćete bojkotovati izbore, pa su onda krenuli pregovori i razgovori, ali je nešto krenulo da se događa i to ne možemo da zanemarimo. Danas je usvojen taj zaključak i vlade koje poziva na sastanak sve parlamentarne stranke sa predstavnicima REM-a da bi se utvrdila ravnopravno vreme na javnom medijskom servisu. Zoran Lutovac je pre neki dan gostovao sa Nebojšom Stefanovićem u emisiji na javnom servisu Srbije. Nešto se dešava, to hoću da vam kažem. Postavili ste mi nekoliko pitanja, odgovorit ću na svako. Dakle, mislim da je taj voz već krenuo i napustio stanicu i da je jedni su u vozu za bojkot, drugi su u vozu za učešće na izborima. Neki će se naknadno odlučiti, ali mislim da sad ne treba preterano gubiti energiju i trošiti vreme da se nas dvojica međusobno ubeđujemo. Gospodin Živković je jako dugo u politici, on... Ne verujem da bi moglo... Neki kažu predugo. Ne verujem da bi moglo da mu sada u nekom ubeđivanju promijenim mišljenje, ali to prosto i ne treba trošiti vreme na to. Mislim da treba da se obraćamo direktno građanima. Mi smo se već opredelili da na te izbore ne izlazimo. Ta sama činjenica da smo se opredelili i da jedan značajan broj opozicionih aktera se opredelio za ovaj put je po mom dubokom uverenju i doveo do toga da se sada... talasa, da dolaze neki izaslanici. Nisu ovo poslednji izaslanici koji su došli. Ja tek očekujem pokušaje međunarodne medijacije i posredovanja. Isto tako očekujem i pokušaje podmićivanja da bi se učestvovalo na izborima. Jedan opozicioni lider je danas na Twitteru govorio... Sergej Trifunović, jeste napisao o tome da mu je ponuđeno pola miliona evra u nekoj normalnoj zemlji. Tužilac bi već reagovao na takvu jednu... Nije rekao njemu, nego nekima njegovima, ali slažem se da tužilac mora da reaguje. Rekao da je on odbio. On je rekao da je on odbio pola miliona. Ako se ja shvatio... Da, rekao da je on odbio, ali da su neki... Pričamo o nuđenju novca... Bilo kako bilo, tužilac mora sutra da pokrene istragu. Dakle, mi nemamo te normalne okolnosti. Da li možete zamislite pre svega nekoliko meseci da li bi se predstavnici režima osvrtali na notorne činjenice, kao da je, recimo, na situaciju u medijima i da situacija u REM-u nije baš onakva kako treba. Očigledno da postoji određeni stepen nervoze koji je prouzrokovan, po mom dubokom uverenju, upravo zbog toga što je jedan broj opozicionih aktera se opredelio za ovaj put. Nismo videli poslednju epizodu još uvek u ovim međunarodnim, a i domaćim previranjima, ali ono što mogu da vam tvrdim je da, što se tiče Narodne stranke, a i Saveza za Srbiju, mi smo svoju kampanju za bojkot ovoga što će se dogoditi po svojoj prilici na proleće, a to su lažni izbori ovog režima, mi u tome nećemo učestvovati. Kampanju za bojkot smo počeli, dobro došli su svi ostali koji se pridruže, kada se pridruže i ako se pridruže. Ko će, gospodine Jeremiću, finansirati kampanju bojkota? Lideri Saveza za Srbiju već su počeli da obilaze Srbiju, lepe nalepnice sa znakom i tim natpisom bojkot. Stranke obično računaju na neki novac koji će dobiti kada osvoje neke mandate učešćem u predizbornoj kampanji. Ko finansira kampanju bojkota koja je počela ovoliko rano? Pa ako ste primetili, ta kampanja je prilično skromna, iako je vrlo agilna. Ja sam obišao, i drugi lideri Saveza za Srbiju, obišli smo, kao što vidite, Bogatić, Čačak, Novi Sad, Niš, Kraljevo, već svega za nekoliko dana. Ona jeste skromna i istina je da je jedan od značajnijih problema kada gledamo u budućnost. Činjenica da oni koji su se opredelili za bojkot neće moći da računaju na finansiranje iz budžeta. I to jeste značajan udarac za svaku organizaciju koja ima infrastrukturu i aspiraciju da se ozbiljno i sistemski bavi javnim poslom i politikom. Ali to je teška odluka koju smo doneli. Ako ništa, danas više niko ne može da tvrdi da su svi isti i da im je samo stalo do toga da dobiju privilegije, da dobiju finansiranje, da stave ruke u državnu kasu. Mi smo se opredelili za to da idemo putem koji skraćuje
opstanak ovog režima na vlast, po mom dubokom uverenju, a vreme će pokazati da li smo bili u pravu mi ili oni koji tvrde da ipak možda treba izaći na izbore, opredelili smo se da idemo onim putem za koji verujemo da je ispravan. Juče i danas su održani sastanci. Hoću samo da čujemo šta su izjavili učesnici sastanaka i pregovora koji su juče i danas održani u Skupštini. Evo kako je to juče izgledalo i koje su poruke juče upućene. Dijalog i dalje traje, sada će početi druga sesija i to je sve ono o čemu ja mogu danas da govorim. Moj lični utisak da sam vrlo zadovoljna kako je krenuo naš međustranački i politički dijalog. Super, baš super, ono, lepo je, svako iznese svoj stav, pričamo, razgovaramo i to je to. Hoće li biti neki konkretni pomak? Potom, potom, evo, kao što vidite, jedina vlast daje konkretne predloge. Mi smo do sada jedini dali konkretno neke stvari koje su čak i nevladine organizacije tražile. Spremni smo i dalje da napredimo nešto, ako će to zaista doprineti boljem izbornom procesu, to je to. Na što se konkretno predstavnici opozicije koji su tu danas žale, jesu imali neke konkretne zahteve? Bravo da vam kažem, to niko ne može da shvati na što se oni žale. Iskreno da budem, evo, pokušamo već svih ovih meseci da pokušamo da shvatimo na što se žale, osim jedne široke priče, da im sve živo smeta, čini mi se da je najviše smeta to što nemaju narodnu podršku. Moj zaključak, što bi rekli moj Pomoravci, džabe smo krećili. Ništa nismo čuli novo, nije bilo nekih argumenata gde je opozicija mogla da potvrdi ono što je sve vreme govorila da joj smeta. Skoro 90% stvari u parlamentu je prihvaćeno ono što je bila njihova primedba i vlada takođe prihvatila njihove primedbe. I ja mogu slobodno da napravim neki zaključak šta je tu najveći problem. Da vam parlamentarna opozicija ucenjuje parlamentarnu opoziciju. A moj stav je da u Srbiji nema normalnih okolnosti za elementarni politički život, a kamoli za dijalog. Format koji sam ja predložio da se vodi direktan razgovor među opozicije i predstavnika Evropskog parlamenta, pa predstavnika Evropskog parlamenta i vlasti, pa onda u budućnosti, daj Bože, da dođemo do uslova za dijalog tripartitni. Dakle, ovo su poruke koje su juče upućene tokom i nakon sastanka. Evo kako je to danas izgledalo. Slagali se ili se ne slagali, mi možemo da sedimo za istim stolom. Moj utisak je da je ova runda razgovora zaista uspela. Sve je bilo super, ja sam još jutros rekao da je bilo zaista lepo, dišemo kao jedan. Ali ima smisla dijalog bez Saveza za Srbiju? Pa ima li smisla da Savez za Srbiju ocenjuje celu Srbiju? Tako da, znate kako, izbori su vaša volja, hoćeš da izađeš, nećeš da izađeš. Ako neće, neka bojkotuju. Šta to nas briga na kraju krajeva? Mali korak napred, da. Znači, ništa revolucionarno se nije desilo, nisu rešeni problemi, ali danas i juče su se ovi iz SNS-a ponašali kao male mace. Valjda zbog gostiju iz Evropskog parlamenta svi trudili da malo zvuče kultivisanije i evropskije. Počeli su juče počeli smo kao hor bečkih dečaka, a na kraju se završilo već onako više balkanskom stilu. Za tim stolom je bilo nas sedmoro, svi smo iz iste stranke, iz Demokratske stranke. Mi smo u očima ovog društva samo luzeri iz 2012. godine koji ne uspevaju da stanu na noge i zbog toga što ne mogu da budu na nogama, onda vuku i sve sa sobom u tom živom blatu u kojem se nalazimo i davimo. Dakle, to su jučerašnje i današnje izjave. Vi ste bili tamo, gospodine Živkoviću. Evo, gospodin Đukanović kaže sve je lepo, sve je super, svi dišemo kao jedan na tim sastancima. Maja Gojković kaže praktično kada njih dvoje slušamo, oni su predstavnici vlasti koji su davali izjave, sve je sjajno i dogovore na pomoć. Dobro, nisu se oni promenili za 48 sati koliko je trajalo to. Tako da nije trajalo, nego u tom periodu 48 sati su održane dve sesije. Naravno da nastavljaju da lažu, ne znam bolji izraz za to. Naravno da nije bilo sve idealno, ali naravno da je bilo mnogo mirnije nego kad se dešava ono što se dešava u parlamentu, recimo. Niko nije arlaukao, njakao, tako da je sa te strane to još i ličilo na nešto. Ono što sam ja tamo rekao da je to mali napredak urađen, to je zato što smo mi dobili taj papir gde lepo piše da te
tih pet stvari, birački spiskovi, finansiranje, zloupotreba funkcionera i infrastrukture, pritisak na javne službenike i mediji, najvažnija stvar, da to nije u redu i da to mora se promeniti. I to je nešto što idemo dalje. Ne očekujem čuda nikakva, ne očekujem da budu izborni uslovi kao u Lihtenštajnu. To nije realno da se desi, ali sigurno mislim da možemo da uradimo napredak koji, ponavljam, šta je cilj nove stranke i onih koji razmišljaju kao mi. U ovom trenutku to je da ako imamo taj dovoljni minimum izbornih uslova, možemo da uradimo tu 96. I onda, a nikako, ne mogu da ni dan danas shvatim kako može opet bojkotom da se bilo šta promeni. Mi bojkotujemo, on kaže baš me briga, se naljuti ili kažu da se sekira. Ja se ne bavim tim vraćanjem ja i gledanjem u karte, ja gledam šta su realne posledice. Realne posledice su ono što se desilo u Albaniji. Izašlo 22%, niko nije trepnuo ni u Evropskoj uniji, ni u Moskvi, ni u Pekingu, ni na Marsu. Što se toga tiče, rekli su Rama tera dalje, evo i Vučić ga je primio sad i pravi nešto se pravi. Schengen, ne znam zašto bi to bio Schengen. Moje inače pitanje je samo da izbacim malo tu stranu. A gde je granica između Albanije i Srbije kad se već pravi ta olakšavanje međugranicko? Ali generalno neki napredak postoji i mi moramo da nastavimo da se borimo. Onda ćemo tamo negde kad bude jasno kad će biti izbori ili kad budu raspisani tog dana, u roku 24 sata nova stranka donosi odluku po jasno predviđenim već parametrima, da li postoji taj minimum uslova ili ne. Ja mislim da možemo da uradimo 96. ako se kolege vrate u borbu, a ne u bojkot, da osvojimo 5, 6, 10, 5 gradova, desetak opština i da povećamo broj poslanika u parlamentu puta 2. Znači da ono što je prava opozicija u parlamentu ne bude 40-ak koliko je sad, nego da bude 80. A to su odlične pripreme za ono što nas čeka sutra, a to je da tražimo odmah vanredne izbore, koje ćemo se boriti da izborni uslovi budu još bolji, odnosno da budu pravi. Da budu onakvi kakvi treba da budu. Ovako kad ste vi van borbe, negde, ne vidim kako možete da naterate Vučića da promeni mišljenje, a to da ćemo mi tim visokim činom moralnim da bojkotujemo nešto što je zlo, to je kao, to sam već rekao, kao da pošaljete sveštenika da ode kod kriminalca koji je ubica, lopov, nenormalan, bizaran i očekujete da ga on prekrsti i da ovaj postane anđeo Boži. To ne postoji. Bilo je dosta priča o tome koju... Prvo sam moram da kažem, uopšte bojkot, kampanja za bojkot daleko od toga da je odustajanje od borbe. Ja mislim da će kampanja za bojkot biti još intenzivnije i još teža borba nego što bi bila za osvajanje ne znam koliko poslaničkih mandata pod nenormalnim uslovima. Ali moram se osvrnem, ja nisam bio na ovom sastanku, ali i kad čujete ove izjave i kad vidite šta i kako je išlo, da li stvarno možete misliti da na sastanku kojim predsedava Maja Gojković... Nije predsedavala Maja Gojković. Pa posle neki gospodin Marinković je bio predsedavao. Ne. Uopšte nije bitno. Ne, bitno je predsedavao je poslanik, bivši poslanik Evropskog parlamenta. Znači, gospodin Žiković, u svoj dužno poštovanje, ja sam prisustvao, ako mi dozvolite, samo da ja kažem postoji snimak toga. Ne, potpuno je nevažno. Sedeli su jedni i drugi, ali formalno je predsedavao čovek iz Evropskog parlamenta. Mogu i... Da, izvolite. Hvala. U tim formatima i sa takvim nivom međunarodnog angažovanja nema progresa. Ja sam prisustvovao međunarodnim pregovorima i kada je reč o stvarima vezanim za ovaj region i nekim većim pregovorima sa sticajem okolnosti i prosto zna se kada odaberete format, a i kada pošaljete određenog poslanika, zavisi ko je taj poslanik i kakav on ima specifičnu težinu, da li vam je namjera da zaista napravite neki progres ili ne. Ovo nije format, niti je ovo model u kome je moguće napraviti progres. Ali sve i da to nije tako, sve i da sam ja u krivu, danas više nema vremena da se održe izbori na proleće u kojima bi postojao minimum normalnosti i bilo moguće da se postigne ovo što vi govorite, a to su određeni broj, ne znam, gradova, kao 96. godine što je postignuto. Situacija danas u odnosu na tada, u svo dužno poštovanje, mislim da je nemerljiva. Takva vrsta uraganske propagande, takva vrsta uraganske zloupotrebe i nemanja apsolutno nikakve
etičke i moralne granice, kao što je danas sa režimom Aleksandra Vučića, po mom dubokom uverenju, je nezabeležena bar na ovim prostorima. U tom procesu da učestvujemo i da mu dajemo legitimitet, a ne slažem se da je Edi Rama onoliko jak i onoliko legitiman koliko od ovih izbora poslednjih u Albaniji, koji nisu bili republički, već samo lokalni. Ali ne slažem se da ima tu snagu, niti da sa njim računaju pretrano. Stvarno gore nego u vreme... Nije mu se desilo ništa, Edi Rami. Ajde se vratimo na to. Znači, vi ste učestvovali u nekim razgovorima, o nekim medijacijama i to je interesantno iskustvo. Ja sam učestvovao, kreirao, vodio i učestvovao u pobedama te 96. godine i te 2000. godine. I to nisam ja nikakav narodni heroj. Naravno sa građanima, naravno sa stotinama hiljada građana koji su verovali u to što... Uslovi su bili gori nego sad. Samo jedan, jako, onako mi je teško da to moram da kažem. Izbori 2000. godine su održani 24. septembra. 20. nekog avgusta je ubijen Ivan Stambolić. I svi smo znali koga je ubio. I izašli smo na izbore. Upravo zbog toga da budemo u prilici da dokažemo, da uhapsimo i da oteramo u zatvor to ko je to uradio ili ko je to naredio. Znači, bilo je i ubijanja i na Ibarskoj magistrali. Bilo je svačega sa otporašima, sa ljudima iz opozicije, sa Ćuruvijom, da vam ne pričam koje sve stvari. To ovo sad je odvratno, grozno, primitivno, ali je bilo gore, verujte. Ova je samo ludak, ali i kukavica. Ona je bio ludak i hrabar, to je gora kombinacija. Ona se uveo i u ratove i u sve ono što... Znači, sad... Ja evo samo pitam, i to sam pitao, nije ovo sad prvi put, znate, to je moje pitanje. Šta, kako merimo uspeh izbora, pa kao nećemo procentima, nego čime, koliko ćemo skratiti vladavinu Vučića? To znači, ako je Vučić rešio da vlada još 25 godina, ako Bojko to svede na 15, vi ćete biti zadovoljni. Ja neću. Ja mislim da njemu ne treba dati ni 12 meseci više i mislim da je prvi korak, naravno ako dođemo do minimuma podnošljivih izbornih uslova, da izađemo na te izbore. Nova stranka nije donela odluku, ni za bojkot, ni za izbore. Nikad nijedna stranka u istoriji ne donosi odluku godinu dana pre izbore, kad budu raspisani. To je uvek tako bilo. S obzirom da smo mi doneli odluku koju nećemo promeniti, da li vi dozvoljavate bilo kakvu mogućnost da ipak izađete na izbore, znajući da Savez za Srbiju neće? Naravno, to je, vi ste donali odluku o bojkotu bez da vas briga šta o tome misli Nova stranka. Zašto bi ja morao da ima... Vi dozvoljavate mogućnost da izađete na izbore čak i ako Savez za Srbiju bude bojkotovan? Ja, Nova stranka, niti ja lično nisam ni staratelj, niti stariji brat nikome iz Saveza. Stranka će doneti odluku u odnosu na izborne uslove i atmosferu koju imamo u tom trenutku. A vi ste zakucali svoju odluku... Ne, 9 meseci ranije. I ne znam što baš 9 meseci, to ste pomešali neke stvari. 9 meseci je rok za nešto drugo. Nego ste takmičili ko je prvi rekao bojkot. Pa ste vi prvi doneli tu formalnu odluku, ali onda su neki iz Saveza rekli, mi smo još januara rekli to i to, što je značilo to i to. Ja to ne razumem. Ne sumnjam u ove dobre namere. Ima masa stvari su urađene loše u istoriji zato što je neko imao dobre namere, ali nije imao dovoljno iskustva, kuraži ili naprosto osjećaja za taj trenutak. Ne treba vas da izađete na izbore. Samo vas, kao ljudi koji su sa iste strane, da se zajedno borimo za izborne uslove. A doneti ćemo odluku... Mislim se sad da malo iscrpljujemo, pošto jedan i drugi nećemo ubediti. Ajde, napred dalje, kako da idemo. Napravit ćemo ovde kratku pauzu, ostanite u 360 stepeni. Gledate 360 stepeni, predsednici nove i narodne stranke Zoran Živković i Vuk Jeremić, moji večerašnji sagovornici, i politikolozi koji su danas baš govorili i komentarisali pregovore i čitavu situaciju oko izbornih uslova, su negde nametnuli ideju da li je ovo dobar format, i o tome ste sada i vas dvojica razgovarali, da li je dobar format i da li
su delegacije koje šalje vlast na ove pregovore zadovoljavajući. Da li bi se nešto, gospodine Jeremiću, promenilo ako bi Aleksandar Vučić seo za sto i pregovarao sa vama? Direktno o izborima. Ja ću kažem sad ovo poslednji put. Ne bi pregovarali više ni sa kim, ni sa Vučićem za izbore koji su na proleće. Ne za te izbore na proleće. Dakle, ne postoji adekvatan format, ne postoji adekvatan medijator. Mi smo svoju odluku doneli i idemo i razgovaramo. Pominje se neki scenariju kao u Makedoniji, to neko posredovanje. Šta vi mislite, gospodine Živkoviću? Neuporediva stvar, jezda je bila skoro, ali u Makedoniji imate državu koja je podeljena praktično skoro na 50%, 50% na dva dela. Jedan je albanski, drugi makedonski, drugi su interesi međunarodne zajednice i situacija drugačija i to je neuporedivo s ovim. Jeste i tamo bila vlast koja je bila kriminalna, lopovska, kao i ova naša, ali ostali delovi ambijenta nisu bili isti. Ne možemo da poredimo. I pitanje je da li je tamo bojkot doveo do toga što se desilo ili nešto drugo. Generalno, to pitanje da li, kad bi Vučić sede, da li bi neko, pa Vučić sedi tamo. Svi ovi koji sede tamo, to nisu ljudi koji imaju svoje mišljenje. Niti su tamo postati zato što su pametni, školovani, dobri ili energični ili hrabri, nego zato što je to dnevna marioneta Aleksandra Vučića koju je on poslao tamo. I kad pregovarate, naravno da je i on tu, njegov duh, nažalost, je tu. Ali da budemo jasni, pregovori pod patronatom ili pod medijacijom Međunarodne zajednice, Evropskog parlamenta ili nekog drugog, OEBS-a, nije jedini način borbe za izborne uslove. Mi moramo da se borimo i tako što ćemo da imamo ozbiljnu kampanju. Ako odlučimo da idemo na te izbore. Da imamo dovoljno kontrolora da pokrijemo sva biračka mesta. Ne može da vas ukrade ako imate svog čoveka na biračkom mestu. Ja to znam i iz 96. i iz 2000. Znači, pokušavali su. Sve su radili. Ko od stranaka opozicije ima takvu infrastrukturu? Sigurno opozicija... Savez za Srbiju o tome verovatno ni ne razmišlja. Opozicija zajedno može to da... Ja potpuno razumem i probleme stranaka u nastajanju. U sve poštovanje predsjednika tih stranaka, kao što je i gospodin Jeremić i neki drugi iz Saveza, naravno je teško napraviti stranku sada, mnogo teže nego što je to bilo pre 20 godina. Naravno je teško skupiti više od 1000 članova, a kamoli više. Demokratska stranka ima svoju infrastrukturu koja je razbucana dosta, ali i dalje dominantno u odnosu na bilo koju drugu stranku, to nema nikakve sumnje. Još neko ko bi mogao da se pohvali brojem ljudi, to je... To su Dveri, tu smo negde i mi, svi ostali, znam da je teško, ali postoji još jedan bitan faktor u tome. To su građani i građani moraju da prihvate svoj deo odgovornosti. A to je da pomognu ne političkim strankama. Ne održavaju se izbori zbog političara, nego zbog građana. Gospodine Jeremiću, kako izgleda sada jedan deo kampanje bojkota? Dakle, videli smo da su lideri Saveza Srbije počeli da obilaze Srbiju, održavaju se različiti skupovi, razgovori sa građanima, tribine i tako dalje, ali ako na razgovorima sa predstavnicima vlasti ne učestvujete, hoće li se vaši lideri stranaka i članovi Saveza za Srbiju pojavljivati u televizijskim emisijama i debatovati o tome javno sa predstavnicima vlasti? Pitam vas to zato što vraćam se na ono pitanje ranije. Ne slažem se sa... Ajde mi samo na ovo odgovorite. Dakle, Zoran Lutovac je bio gost u emisiji sa potpredsednikom vlade i potpredsednikom Srpske napredne stranke gospodinom Nebojšom Stefanovićem. Dakle, ako nećete sa njima da razgovarate o izbornim uslovima, ako ćete da dolazite u emisije? Samo izvinite rečenice, neće ni biti pozvani u te emisije ako ne učestvuju na izbori. Samo ovako. To su izborna pravila, smo do sveta. Zar vam nije, zar vam ne govori nešto o tome da sad mi ovde diskutujemo kao vest činjenicu da je predsednik Demokratske stranke pozvan na RTS-u debatnu emisiju? Ne, apsolutno. Dakle, ali to čak nije ni toliko bitno. Ja mislim da nisu oslobođeni mediji time što bi sada nekoga uzeli i zvali u debatne emisije. Mene, gospodina Živkovića ili bilo kog drugog opozicionog političara. U Srbiji nema medijske slobode zbog toga što ne možete da čujete apsolutno ništa iz realne težine života sa kojim se suočavaju građani. Ne možete nikada da vidite bilo koga iz vlasti da dođe i da mu novinar postavi normalno novinarsko pitanje kako bi, inače, mu postavljali ovde kada bi dolazili na N1 ministru policije zašto mu otac trguje oružjem ili predsjedniku države zbog čega je recimo, a to je javila Međunarodna svetska agencija, zbog čega je Tony Blair
učestvovao na sastanku predsednika Srbije. Ali je to Lutovac mogao da pita sa državnim sekretarom Amerike. Ja da sam bio pozvan, ja bih ga sasvim sigurno pitao, zato mene nikada nisu ni zvali. Ja mislim da sam ja među onima koji ni jedan jedini minut ni na jednoj televiziji se nisu pojavili, u mom slučaju, otkad je osnovana Narodna stranka. Ali nije to. I čak i da mene poznu, da počnu da pozivaju, nakon što dane, mesece, godine ide kampanja, u mom konkretnom slučaju, agresivno-negativna. Ali ni to nije najgore. Vi imate situaciju da pre dva dana, utorak, predsednik države je bio maltene neprekidno ceo dan u direktnom prenosu na televizijama. Prvo sa Erdoganom, pa posle toga i sa predsjedništvom Bosne i Hercegovine, posle toga na Svetosavskoj akademiji. I to nije izuzetak taj dan. Dobro, i onda predstavnici vlasti kazali to su njegove državničke obaveze i on ima toliko sastanaka i toliko radi. Imali smo neke državničke obaveze i ja kao ministar spoljnih poslova, gospodin Živković je bio premijer, jer bio uživo ceo dana na televiziji. Bilo ko, bilo kada pre njega, ceo dan na televiziji, svaki dan. Nisam ja neki jesu, ali nije to tema. Gospodine Živkoviću, budite sada iskreni. Niko, nikada, do ove mere, i ovoliko agresivno nije zlostavljao celokupan medijski spektar kao što radi ova vlast. Milošević i neuporedivo. Znači, ja sam imao velike primedbe. Gospodin Milošević je pojavljivo jednom ili dva po godišnje televizije. Imao je svoje jatake koji su to radili. Ja sam bio žesto kritičar onoga što je radila tada vladajuća demokratska stranka od 2004. godine do 2012. godine i ostajem pri svemu tome što sam rekao tada. Ovo je 100 puta gore, tako da uopšte neću da poredim sa vremenom pre. Nemoguće poredim. Apsolutno se slažem sa... Ali nije to najveći problem. I tu moram da kažem ono što sam teo da kažem, da se ne slažem s gospodinom Živkovićem. Nije najveći problem to da će, to je naravno problem, ali ne najveći, da će neko da ukrade glas ako ne budete tu na izbornom mestu. Mnogo je veći problem to što su se stvorili potpuno nelegalni i neetički mehanizmi da se ljudi nateraju da daju glas za vladajuću stranu. Morat ću da vam kažem nešto o tome. Dakle, vi imate situaciju u kojoj otprilike 200.000 ljudi po nekim procenama. 200.000 ljudi je na ovaj ili onaj način naterano, prisiljeno. Da li zato što su na privremenom ugovoru ili na neki drugi način da glasaju za vladajuću stranku, to dokažu i dovedu još dvoje rođaka kao sigurni glasov. Ovdje u emisiji sedeo Dragan Šormaz. To ne mogu da dokažu. Samo jedno rečenicu. To je normalno i svuda se to radi u svakoj zemlji već 50 godina i to se zove kapilarni glasov. Ma nije tačno. I to što to opozicija ne radi, to je njihov problem. Kako vi možete da naterate nekoga da glasa, inače će da izgubi posao? To nije tačno. Gdje to imamo? To su glasovi koji oni sigurno računaju. Slušajte ovo. Ako svi bojkotujemo izbore, onda to može da se sprovede, jer onda ovaj vide po biračkom spisku ko je izašao, ko nije izašao. Da dokaže on da fotografiše to da je glasao, to je zabranjeno i to će biti sprovedeno sad. To je nemoguće. Ako svi bojkotujemo, onda ne postoji mogućnost da neko izađe iz javnog preduzeća, ali da glasa kako hoće. Da glasa za vas, da glasa za moju stranku, za neku treću. Nego će morati da izađe i da glasa samo za SNS. To je još jedan problem. Ali da ne ulazimo u tehniku i taktiku. Ajde da se borimo za izborne uslove. Bojkot nije borba. Znači, to je nešto što ne postoji. Nije, to je kao da... Mislite da je ovaj sastanak ovde što je sad ovde na slici, je to borba? Ma naravno da je to borba, ali to je jedan kamičak. To je u jednom velikom mozaiku, to je jedna tačkica. I treba raditi i to. Ali dok sam ja bio tamo, 100 mojih ljudi je bilo negde po Srbiji, pričalo sa nekim ljudima, pravilo te mogućnosti, već skupljamo ljude za kontrolu izbora. Znači, sve je to deo te iste borbe. I evo, imali smo bojkot ove parlamenta. Naravno da mi je lakše da ne sedim tamo sa onima. Ali šta je to donelo Srbiji? Da li je u Srbiji danas bolje? Da li u Srbiji su prestala da se deca leče SMS porukama? Ne.
Da li je u Srbiji povećana zaposlenost, bezbednost, kultura, bilo šta, time što mi godinu dana nismo u parlamentu? Ne. A pre toga je poboljšana? Ne, time što ste bili? Time, kad smo bili pre, svaki dan smo mogli da ukazujemo na to šta ovi rade. Dobro, gospodine Živković, ako izađete na izbore u ovakvim uslovima kakvi su sada, sa svim ovim zamerkama koje su stavljene na papir, ukoliko ne budu promenjeni, ukoliko se ništa konkretno ne desi, nego to ostane na papiru, pošto ne znamo i dalje ko će da kontroliše funkcionere Srpske napredne stranke, da će oni zaista da poštuju preporuke vlade i da poštuju zakone koji već postoje ove države. Dajte vi na taj način legitimitet Aleksandru Vučiću i svemu onome na što se, evo, žalite sve ove godine. Legitimitet ne daje opozicija nikada nigde. Nikome. To ne postoji... Izborima i izbornim uslovima kao takve. Nikome. Legitimitet daju građani u jednoj opštoj epskoj formi i konkretno to daje međunarodni faktor koji kaže s tom neću da pričam, ti nisi izabran na poštedači. Tačka. Taj međunarodni faktor u ovom trenutku nam kaže izađite na izbore. Nova stranka neće izaći na izbore ako su izborni uslovi ovakvi kakvi su danas. Ali ako uspemo da napravimo pomak koji neće biti od 7 milja, ali koji će biti dovoljan da možemo da uradimo taj šamar iz 96. da imamo šamar 2.0 ili šamar 2019. koji će biti uslov da imamo preksutra i sablju 2020. onda ćemo izaći na te izbore. Upravo da sačuvamo to nešto energije koja postoji. I još jedna važna stvar. Samo ako učestvujemo, možemo da ih kontrolišemo u izbornoj krađi. Prijatelji iz Saveza za Srbiju su izašli pre manje od godinu dana u Lučane na izbore. Tamo niko nije napisao ni jednu primedbu na zapisniku o izborima. Prvo što ste izašli tamo, znali ste kakvi su izborni uslovi, gore nego sad. Šta se promenilo time što... Šta je, gospodine? Samo sekund. Da se okrenemo ipak napred. Idemo napred, naravno, potpuno se slažem. Mi ćemo da bojkotujemo, vi ih i šamarajte iz nove stranke, uzmite te gradove i onda ćemo nekako sinergetski da delujemo svi protiv ovoga režima. Dogovoreno. Izađite, uzmite te gradove, svaka čast, ja najbolje želim u tome, ali ajde se okrenemo prema tome šta je sad ispuno. Kako ćete, gospodine Jeremiću, ostvariti dobar rezultat na izborima ako ove sada bojkotujete? Šta je plan vaš kada budu raspisani izbori? Vi ste i dalje u kampanji bojkota. Održe se te izbore i Srpska napredna stranka ostvari još veću pobedu. Ima još više poslanika u Republičkom parlamentu. Šta vi radite posle tih izbora kada Srpska napredna stranka, na primjer, izađe i kaže imamo 80%, 70% glasova? Šta je vaš sledeći potez? Ja se ne slažem sa gospodinom Živkovićem da legitimitet daju isključivo strane sile, ali strane sile svakako jesu bitan faktor u tome šta će se dešavati posle toga. Ja mislim da će stanje nakon izbora u kojem bi vlast odnela 97,8%, sad podeljena na razne stranke, SNS, SPS ili ove neke druge stranke koje će takođe preći cenzus. Ja se ne slažem da su to jedna održiva situacija na duži rok i da ćemo mi, ukoliko budemo istrajali u ovome i nastavili našu borbu za fer i poštene izborne uslove, o tome priča gospodin Živković, samo smatramo da... Dobro, različitim načinima to želite da ostvarimo, to je jasno. Ali ja verujem da ćemo se na kraju izboriti za uslove koje su bitno drugačiji od ovih danas. Kako? Upravo ovako kao što se borimo i danas. Pre svega terenskom kampanjom, jer nam drugi vidovi kampanje nisu praktično ni dostali. Hoće i po kojim uslovima da raspiše izbore koji su vama prihvatljivi, to vas pitam. Kada ostvare pobedu od 97, kao što kažete, postoji... Neće biti dovoljno dobri. To rezultat neće biti dovoljno dobar za sve ono što se u tom trenutku nalazi na međunarodnom planu i na međunarodnom stolu. Neće biti... Oni tada neće biti dovoljno dobri. Koliko god imali na tim izborima, neće biti dovoljno dobri da odrede neke stvari koje su obećali da će odraditi. Dobro, niste mi baš konkretno odgovorili. Napravit ćemo ovdje još jednu pauzu. Ostanite sa nama. Imamo još vremena za razgovor.
Vuk Jeremić i Zoran Živković u 360 stepeni. Paralelno sa početkom kampanje bojkote izbora počela i kampanja za digitalnu Srbiju Srpske napredne stranke. Danas je Srpska napredna stranka postala jača za novu članicu, to je predsednica vlade koja se učlanila u Srpsku naprednu stranku. Dok se bude vodila kampanja bojkota izbora, pregovori budu u toku, a Srpska napredna stranka bude od malih pica pravila veće i teleportovala svoje ljude. Jel mislite da će, na šta će građani da obrate pažnju u situaciju u kojoj ste vi odustali od borbe za izborne uslove na taj način, na institucionalni način, nego vodite kampanju na ovaj način koji je vodite? Šta će privući veću pažnju i kako uopšte komentarišete učlanjenje predsednice u Srpsku naprednu stranku i kampanju koju su poveli? Pa ne bih da govorim sekundu vremena diskutujući Anu Brnović i to što su učlanjena u Srpsku naprednu stranku. Jesu dobili pojačanje? Stvarno, ne znam što da kažem na tu temu. A ono što ćemo razgovarati sa građanima Srbije u narednih nekoliko meseci je šta su razlozi za to da se prestane da daje legitimitet ovoj vlasti i da se prestaje, da se pristaje na sve ono što ova vlast sa sobom nosi, a izlazak na izbore, po mom dubokom uverenju, znači pristanak i na ponižavanje, i na ucene, i na vređanje inteligencije, i na sve ono što je postao sastavni deo života u Srbiji, čemu je došlo vreme da se odlučno kaže ne. Kako vi komentarišete ovu kampanju? Potpuno je nevažno šta misli biračko telo Aleksandra Vučića, nek se učlanjuje tamo i Kusu i Repato i bilo ko, to je potpuno nevažno, nek se igraju sa onim spotovima za pice, teleprontovanje, što oni kažu i ne znam šta još. Važno je da šta on je deo biračkog tela koji je protiv Vučića, šta mi njemu treba da kažemo. Ja sam siguran da najveći deo tog biračkog tela ne želi da prespava nešto narednih godinu, dve ili pet, tako što će ja kaže, on mi se ne sviđa, ja sam iznad toga i hoću to da bojkotujem, nego moramo da mu damo motiv, realan cilj i da ga motivišemo da i on uzme učešće u svemu tome i da se bori. I evo ja, kolegi Jeremići, poklanam jedan bedž na kojem piše borba i nadam se da neće štampati bedževe na kojem piše bojkot, nego uzmite ovu borbu, treba će i kroz bojkot, ako ostanete pri tome. Hvala vam najlepše. Dobro, ono što me još zanima jeste stvar koju zamera, odnosno prebacuje stalno vlast vama iz opozicije, to je da se samo bavite Aleksandrom Vučićem, time šta on radi, koliko je on sati proveo na televiziji, da nemate apsolutno nijednu drugu temu kojom se bavite, da ne pričate o Kosovu, o ekonomiji, da ne pričate o raznim drugim problemima koje muče građane. To rade, naravno, lokalni odbornici tamo gde ih još ima u Srbiji. Da li i u kom trenutku ćete, evo vi, gospodine Jeremiću, početi da se bavite i tim stvarima, ili je ono prvo i jedino na čemu insistirate stvaranje te atmosfere o kojoj pričate, pa tek onda bavljenje i ostalim pitanjima? Koliko imamo do kraja ove emisije? Jako malo. Znači, kad ste me pitali za bilo šta drugo osim ovih stvari koje smo učili... Pa dobro, to je sada najaktuelnije, zato tome postičujem najveću pažnju. Ja razumem, ali da postoje normalni okolnosti i normalni uslovi u Srbiji. Normalno da bi proveli vreme pričajući i o našim političkim programima i o našim idejama kako popraviti ovo ili ono stvar u društvu. Za što se tiče Narodne stranke, mi idemo, pred nama je Skupština Narodne stranke, planiramo da usvojimo novi program, nove programske ciljeve, konkretne politike koje mislimo da predložimo iz domena preduzetništva, poljoprivrede, kulture, odnosa sa dijasporom. Ali očigledno mora da sačeka neko drugačije vreme kada bi da bi o tome mogli da pričamo. Ukoliko se vi, gospodine Živković, odlučite da izađete na izbore, bavit ćete se i drugim temama. Bavimo se i danas, bavit ćemo se i paralelno sa ovom borbu za izborne uslove. A ako dođe do toga da odlučimo da izađemo na izbore, naravno da će to biti glavna stvar. I samo da vam kažem, nikad nije kasno. Normalni ljudi, ljudi koji se ne bave politikom svakog dana, bilo gde na svetu, se interesuju za politiku 40 do 60 dana pre izbora i između tog vremena se ne čitaju novine uopšte. Bilo i u Lihtenštajnu, i u Burkini Faso, i u Srbiji. Prema tome, početak februara meseca je pravi dan za početak kampanje koju će da vidi 80% građana Srbije, odnosno 100% onih koji su protiv Vučića i kojima treba dati priliku da se bore i da glasaju za nekoga
ko može da obeća bolju budućnost. Vi niste poneli nalepnicu bojkot da date gospodinu Živkoviću? Nisam. Hvala vam što ste večeras govorili za 360 stepeni. Hvala i vama što ste nas gledali. Vidjet ćemo se ponovo za 7 dana.